Dobar dan, dobri ljudi, evo, uz malo varanja napravićemo bosanski lonac na varanje utoliko što sam ja ovo već očistio i pripremio, znači tu je trebalo realno jedno 15 minuta za tu zezanciju. A nakon toga ćemo brže bolje, da. Evo, sve stavimo u lonac, koji je za sada prazan, ali neće dugo biti prazan. Znači, čim ćemo početi sa krompirom, valjda. Onda ćemo njega staviti. Znači, layer by layer. Stvar ukusa kako želite, ali... Poenta je u tome da ako može mamlac kao ja da kuva, možete i vi. I da za ovo stvarno ne treba previše vremena. A kad vam ne treba previše vremena... I naročito vam ne treba vremena za... proktologa, kardiologa i onkologa. Jer to su ljudi koji jeste da su dobri ljudi, ali ne treba ih... Ne morate vi da ih učinite da budu i suviše zauzeti. Ljubičasto su antioksidanti, pigmenti i antioksidanti, su ista stvar, jedan što vam malo oboje stol, to je jedini problem, da dobro, šta je se tu je? Ovo je malo ostalo od praziluka. Što vidite, ja u životu nemam nikakav recept. Recept je ono što vidite. A sutra će recept biti drugačiji. Recept je da vidim u frižideru da li imam praziluk i da li imam... Praziluk što li nema veze. Da li imam krompir, kupus i šargarepu. Sve ostalo kako bude. Evo još malo fine papričice. Da da, dobar ukus. I danas sam u raspoloženju da sve sickam na... Sickam. Sve seckam na vrlo tanko. Ali to ne mora da bude i vaša karma. Vi možete kako vi hoćete. Evo ga. Sada ću dodati začine ovako na pola. Pošto... Da se bolje promešaju. Evo ovako od oka. Vegetice. I sad, pošto sam sam u kući, odnosno nema ukućana koji ne vole ljuto, onda ću staviti ove jake crvene paprike, mislim da je ova ona ljutkasta. A dobro. Preživjet ćemo ljutkasto. Evo još malo. Kao što rekao, danas mi se nekako seče kupus na tanko. Tako, hoće moja volja, volja stvaraoca. Pošto sam ja stvaralac. Jam. Volim vidjeti ovako, evo kako se stvara. Krenuo sam
kameru u stranu, izvinjavam se. Volim vidjeti kako se stvara ovo, kako ide deo po deo. To me baš zabavlja. Kuhinja je onako baš predeo gdje se stvaraju snovi. Evo malo bukovače da bude mesnatije. Možete staviti nekakav tofu ako hoćete da imate nešto onako da vam je, jeli, jako meaty, što bi rekli Amerikanci. Pošto ja jako volim krompir, meni je krompir odličan. I, znači, bit će krompira, da kažem, mnogo. Šargarepa je isto tako odlična stvar. Ima ljudi koji ne vole šargarepu, ali ne znam šta da kažem na to. Ti ljudi sigurno nisu moji prijatelji. Ali dobro, svako ima svoje probleme. Evo malo i luka. Kraj ćemo završiti sa šmala kupusa od gore. Ovaj kraj ću zdvojiti kako bih ja mogao da pojedem jam jam sirovi kupus. Previše tvrdo. Dobro, ako imate onaj food procesor, to je bilo najbolje što se ovog tiče, ali jedan nož vam daje mnogo više kontrole. Svega svačega, ali evo, stavit ćemo vrhunski ovo što je ostalo kupusa. Znači, relativno smo dobro izosolili, ja verujem. Možda treba još malo manje da se dosoli, ali nemam pojma. Biće to odlično. I sad je pitanje koliko vode. Ali možda napravim tako da bude, šta da bude, gusto. Pa će biti, ne znam, manje vode u sve celoj priči. Ali to je to. To je cela priprema ovog celog bosanskog lonca. Stavit ću otprilike litru vode. I možemo zatvoriti lonac, ovo će se sve skuvati ovako, jedno zajedno, jedno u drugom. I danas će biti malo gušći. Baš zbog toga. To je to. Završi.